razgovaramo sa Aleksom Ćirićem iz grupe mladih, da tako kažemo, koalicije za Pirot. Vi ste bili vredni ovih dana, imali ste jednu akciju u selu Dojkinci, pa evo reci nam o čemu se radi i koliko ste bili uspešni u tome i po čemu je, odnosno zašto je to važno po vama? Omladina koalicije za Pirot je u saradnji sa turističkom organizacijom grada Pirota organizovala radnu akciju u selu Dojkinci, odnosno na novoizgrađenoj karauli, odnosno planinarskom domu. Skupili smo se dobrovoljno da sredimo prostor ispred, odnosno izletište, gde se skupljuju pre svega mladi ljudi, neki kamperi dolaze iz cele Srbije. I bili smo između 10 i 15 mladih koji su se dobrovoljno odazvali našoj akciji. Sredili smo kompletno prostor, isterali neki šut, uredili vir pored karaule Dojkinci. Takođe, planiramo u narednom periodu da uredimo još neka poznata pirotska izletišta, kao što su na Vrelu, kao što je na Zavojskom jezeru. Takođe, organizovali smo prošle godine i akciju uređenja izletišta u selu Temska. Ofarbali smo i neke krevete, tamo sredili dom. Pozivam i ostale partije u Pirotu da se organizuju i da uradimo nešto dobro i korisno za naš grad i za naše građane. Pretpostavljam, ovo je jako lepo kada su mladi u pitanju. Pre svega, negde mladi mnogo vole ta izletišta, mnogo su aktivni sad u ovim letnjim danima. Nekada dođe prosto potreba čoveku da izađe negde da provede dan u prirodi i ovo su ta neka atraktivna izletišta u našem gradu, je li tako? Naravno, mi smo spojili pre svega lepo i korisno. I malo smo izašli u prirodi, zabavljali se, a takođe smo i očistili neke predele, nešto gde pre svega ljudska nemarnost bacaju đubre. Apelovao bih na ljude da skupljaju posle svojeg odmora. Negde svest ljudi je neophodna, pored vaše dobre volje i mnogih koji bi uredili ta mesta, negde je i svest ljudi neophodna kako bi se pomoglo i vama, a doprinelo i očuvanje naše životne sredine, je li tako? Naravno, mene takođe pre svega raduje veliki odziv mladih ljudi koji žele da se uključe u naše akcije. Takođe, konstantan je priliv novih mladih ljudi u omladini koalicije za Pirot. Oni prepoznaju naš rad i trud. Takođe, rad i trud gradonačelnika Vladana Vasića. I mi ćemo nastojati da i u narednom periodu još jače i još bolje radimo u interesu Pirota i građana našeg grada.